ovako, iskreno, moja devojka iz snova mora da bude pametna, iskreno, znači ne sme da bude glupa kao ja. Ne sme da, šalim se, ja smatram za sebe iskreno da sam dosta pametan. Možda će mi neko hejtovati, mislim da sam iskreno pametan. Nisam nešto obrazovan, nisam završio ni jedan fakultet, jedva sam završio srednju školu i poslednju 4. godinu sam završio sa 2,25. Fizičkom je 2 od 2, ja mislim. Znači, pametan sam dosta, da. Kakvu devojku ja želim? Volim, brate, pametnu devojku, odmah da je lepa na prvi pogled, volim malu devojku da je niska kao Lambo, nikako cigare, alkohol, ako ja dozvolim, može malo alkohola, ne sme puno, ne sme da ulazi na omegle, ne sme da bude nimfomanka, ne sme da ima neke bezobrazne tetovaže, razumeš, to ne sme, brate, ne mogu ja da imam devojku, a ona ima tetovažu od nekog đavola, ili, na primer, neke iluminate, ili, znaš, ono, to ne sme, brate. Pre mene, ako uđu u neki odnos, sad govorim za pravu vezu, neku dušu vezu i to, ne sme ona, brate, volio bi da mi devojka bude nevina, razumeš? Da ja upoznam devojku da je ona nevina, a ne ja budem s nekom devojkom, preko nje prešli, brate, i seo kalač i svi, brate, razumeš? Znači, mora da bude devojka pametna, dobra, lepa, mini obrazovana, ne mora, može biti ko ja tako. Mora da zna da kuva, znači, to, gde si kume moj? Ljubi ga, brate, jedan jedini kum iz Beograda, Bebek, ljubi ga, brate. Puno tražiš, ne tražim puno. Mora da zna da kuva, znači, kuvanje mi je jako bitna stvar, mora da mi sprema, da mi sve radi, da mi riba noge. Ne, šalim se, naravno, ali ne tražim puno, iskreno, ne tražim puno. Ne sme, može da ima jednog druga, čisto ono malo da ode kod njega nekada se igraju, pikada, šta se, jako sam rigorazan što se tiče devojka, znači, verujte mi, ne dubog neka devojka dođe sa mnom u neki odnos, ja sam jako regularan i odnosan, igram na Yu-Gi-Oh karte, profesional FIFA, znači, ne sme ni jedna devojka sa mnom dođe na neke katete. Devojka ne sme da objavljuje dupe i sise na Instagramu, znači, to nikako, zamisli ja imam devojku i ta devojka slika svoje dupe na Instagram. Mislim, čemu to? Šta ti me postižeš? Pokazujem svoje telo, trenirala sam, pa pokazujem telo. U fazonu, privlačim biznismene, privlačim neke ubice da me cepaju za pare. Mislim, ne može dupe na Instagram, nema Boga. Ne može, jebi ga, ja sam takav, to su moje regulacije.